Juče je u Vrnjačkoj banji održan tradicionalni 44. festival filmskog scenarija. Festival je organizovan pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja i lokalne samouprave. Od 17. do 21. septembra na letnjoj pozornici amfiteatra Danilo Bata Stojković, kao i u bioskopskoj sali, publika će imati priliku da pogleda 10 filmova srpske kinematografije. U okviru pratećeg programa publika je sinoć u Vrnjačkoj banji imala tu čast da provede veče sa Petrom Božovićem. A nisam baš očekivao ovako neposredan. Ja sam otvoren prostor i obično definisan, a ovaj je prvi put ovako nešto sa strepnjom sam počeo, moram priznati, jedno šetalište, malte ne. Ali sam iznenađen tom potrebom ljudi da čuju nešto. I pored banjskog uživanja, da čuju i neke gorke reči. Sećam se da je to počelo pre 40-50 godina. I tada se grupa jednih glumaca, mislim da je Bata Živojinović tu dosta kao tada moćni čovjek kinematografije. A taj predlog da se naprave festivali po Srbiji koji bi bili scenario, kostim, čak i bio ovaj u Sopotu, revolucionarna ova. I tako iz prve je delovalo čudno jer je bio jedan ono centralizovan Pula i zdravo. Međutim, ispostavilo se da je to vrlo dobro. Mislim, ispostavilo se kao decentralizacija kulture. A nije bila to namera da se tada tako nazvalo, ja mislim da ne bi ni dozvolili, nego ajde neko malo. Ali ovako, sad svi ljudi po manjim mestima imaju prilike, bez obzira koji je siže, da li je scenario, da li je gluma, da li je ovo, imaju priliku da vide celu produkciju filmsku. I to je fantastično, mislim. Festival filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji počeo je projekcijom filma Otac po scenariju Srdana Golubovića, koji potpisuje i režiju. U trci za jednu od tri nagrade naći će se i film Revolt, Moj jutarnji smeh, Ekipa, Asimetrija, Realna priča, Iz ljubavi, Proleće na posljednjem jezeru, Sutra je još uvek juli, a festival će zatvoriti Ostvarenje grudi Vladislava Vojinovića i Marije Perović. O nagradama odlučivaće stručni žiri koji čini Ana Marija Rosi, prošlogodišnja pobednica sa filmom Ajvar, Petar Mihajlović, scenarista Južnog vetra, i Miroljub Stojanović iz Filmskog centra Srbije. Toliko se pričalo o ovom ocu Srdana Golubovića sa Goranom Bogdanom da evo to očekujem ono najviše, ali pogledala sam, mislim da će biti tu još zanimljivih filmova i ovaj gde igra Ulix Fehmiju, ne znam kako se zove, tek sam stigla i tek sam pogledala raspored, ali svakako ću gledati sve. Da li ste vi užalili publike negde? Publika vas? Ne, pitajte, to je strašno. Neki dan sam igrala u Pužiću kod Branka Kockice i pošto je sad naravno ovako kako je, strašno je videti gde koje dete, kako da kažem, jer se drži ta distanca. Tri puta manje dece nego što inače naravno biva u pozorištu i sve sa maskama. Neobično je, ali moramo da se naviknemo i prilagodimo uslovima u kojima uopšte možemo da radimo, jer skoro je nemoguće da se radi. Koliko je korona uticala na pozorište, na film? Pa, užasno, baš nas je onako, znate, naš posao je onako efemeran, nismo večni, jel? Tako da je mnogo uticala i mnogo nas je rastužila, da vam kažem. No, nadamo se da će i to da prođe, ne smemo da sad padnemo u očaj. Nego, eto, ako kad može na otvorenom da se igra, da se gledaju projekcije na otvorenom,
to je u redu, ali ne znam šta će bude kad padne sneg. Kako se vama čini Vrnjačka Banja, je li vam lepo ovde? Kako... Opa, ja, meni je uvek lepo ovde. Ja sam ovde dolazila, moja mama je imala čir i onda je dolazila da pije tu lekovitu vodu od mog detinjstva, tako da dobro poznajem Vrnjačku Banju. Naravno, ona se mnogo promenila od tih vremena, jer ja dugo pamtim. Ali je uvek lepa i sreća je da ima toliko i da niste narušili zelenilo koje imate u Banji. Tako da, prva liga Banja. Pa meni je plan sigurno pogledamo Jutarnji smeh koji nisam gledao, a čuo sam sve najbolje o tom filmu. I sigurno ću gledati još par filmova, ali eto, to je moj favorit. Ja se nadam da ću pogledati što više, pa onda na kontu svega toga da izaberem neki favorit koji će biti na ovom festivalu. Jeste možda imali želju da negde pokažete sebe u nekom velikom filmu, da pokažete umeće, jer vidimo da ste jako dobri glumci, dosta vas vole kako mladi, tako moram da kažem i stariji, prepoznaju vas na ulici, što je ono što je jako važno, što je bitno, i da negde krenete koracima vaših starijih kolega. Pa da će Bog, mislim, zato smo u ovom poslu, jer čekamo tu neku ulogu u filmu. To i priželjkujemo i nadamo se, nakon što kaže ovako uspešne serije, da ćemo se oprobati na filmskom platu. Ko je vama neko da su vam rekli da ste slični možda nekom kolegi i da trebate samo taj put da pratite? U meni lično nisu rekli da sam sličan nekom kolegi, ali ja uvek volim da se setim ovog mog prvog televizijskog tate, Gorana Radakovića, tako da eto, ja bih voleo da i upola imam neku karijeru kakvu je on imao, tako da eto, ja bih voleo da kažem da bih vrlo rado išao njegovim stopama. Nebojša Glogovac. Gledao sam većinu filmova. Evo, ovaj večeras mislim da je nešto što bi ja voleo da radim. Tako nešto. I stvarno je divan film. Sa nestrpljenjem očekujem film Moj jutarnji smeh, koji nisam stigao da pogledam. Moji ukućani jesu, svi moji prijatelji jesu i kažu da je divan film. Ove ostale nešto sam gledao, u ekipi sam učestvovao, pa ne znam, evo, pogledaj, ovo što nisam gledao, u većinu sam gledao već, ali stvarno, recimo, ovaj večerašnji odmah na otvaranju bih izdvojio, a Moj jutarnji smeh onako unapred favorizuje. Ove stvari, kao i ovaj festival, kao i pozorišta, na silu Boga i života moraju da žive. Pozorište je pre 2000 godina nastalo i preživjelo je sve i svašta, pa će preživjeti i neku koronu. I moramo, jer ima ono, hleba i igara nikad dosta. Mi smo hleba imali, a igara nismo imali. I to je bilo specifično. Situacija nije puno optimistična, imam neke informacije iz Londona da tamo, recimo, pozorišta neće otvarati do aprila, verovatno. Mi smo nešto krenuli, otvara se. Nisam pametan, ja nisam kon da bi mogu da dam pravilnu odluku, ali mislim da je važno da stvar cirkuliše, jer mislim da ćemo onda svi poluditi ukoliko budemo ostali kod kuće zatvoreni. Da. Ove godine smo ponosni pre svega što nismo dozvolili da se ta nit prekine tog tradicionalnog održavanja filmskog festivala i što ove godine u nekim izmenjenim okolnostima i u drugom vremenskom periodu održavamo ipak 44. po redu festival filmskog scenarija, koji za nas predstavlja zaista jednu veoma bitan segment Vrnjačke Banje, pogotovo u domenu kulture, s obzirom da upravo na ovoj pozornici, upravo u Vrnjačkoj Banji, su mnoga filmska ostvarenja dobila prestižne narade koja su ostala za generacije i koje sada uživaju ti filmovi iz generacije koje će, nadam se, uživati u nekim narednim periodima. Posebno nam je drago što je ove godine veliki broj glumaca prisutno u Vrnjačkoj Banji koji su zaista podržali našu manifestaciju, uzeli učešće i očekujem jednu uspešnu manifestaciju, ali pod okriljem, kao što rekli, pre svega bezbednosti svih učesnika, pre svega naših građana, naših gostiju, naših glumaca, i ja verujem da ćemo imati takvu situaciju do kraja filmskog festivala, to je narednih par dana u Vrnjačkoj Banji.